Opasna igra u Dečanima. Srbe krive za trovanje, traže samo izgovor za pogrom. Trumpov plan o podeli Kosova ponovo na stolu. Velja ćuti, Miljković progovorio pred tužiocem. Jovan Teodosić poručuje, nisam kriv, dokazat ću to. To su samo neke od priča u današnjim novinama koje u prelistavanju štampe komentarišem sa Robertom Čobanom. On je direktor Color Press grupe i moj gost. Dobro jutro, Roberte. Dobrodošao. Kako si? Odlično. Kako ste vi? Dobro smo. Evo, malo me nije bilo. Kako je, vratiti se malo? Malo me nije bilo. Kažem, Milici, čekala sam da prođu ove vrućine. Jeste, jeste. Sad je malo podnošljivije. Danas je pravi dan. Danas je prijatno. Ajde da počnemo od onoga što sam i najavila da je meni najlepša vest. To je Novak Đoković koji je poručio da ide u Tokio. Apsolutno. Meni je tu jedina tužna vest što ga ja neću gledati uživo u Tokiju. Gledao sam ga u Riju 2016. Pošto smo mi medijski pokrovitelj Olimpijskog komiteta Srbije, bio sam u Pekingu, Londonu i Riju i, nažalost, ništa od Tokija, ali je jako važno da Novak Đoković i svi naši sportisti koji to mogu... Koliko misliš da je u stvari problem to što ne ti nećeš gledati, nego što neće niko gledati? Pa prvo je bilo, naravno, 2020. pa onda neće biti, pa se pomerilo. Onda je bilo rečeno da će moći da idemo samo mi kao medijski pokrovitelji, sponzori i ostali, a da neće moći publika iz inostranstva. Onda je rečeno da nećemo moći ni mi. Onda, koliko vidim, sad neće moći ni domaća, jel tako, publika. Samo novinari, jel tako? Samo novinari. Kada sam čuo koliko, još dok je bilo da ćemo moći da idemo, koliko su striktne te Japanci uveli mere od hotela, do 100 nekih kontrola, koridori. Da u stvari nećeš moći uopšte da se krećeš, koliko sam razumela. Samo ćeš moći da ideš od hotela do olimpijskog sela. Do olimpijskog sela. I da vi praktično... Ja, recimo, proputovao sam dobar deo sveta, ali u Japanu nisam bio i baš sam se radovao. Morat ću da nađem neki drugi povod da odem u Japan, ali toliko divnih stvari koje u Japanu može da se vide, prosto niko neće vidjeti. Ni sportisti, ni ovi novinari, ni to malo zvaničnika što bude tamo. To prosto neće biti olimpijske igre. I olimpijske igre, takve, na kakve smo navikli, to se treba da kažem. I olimpijske igre nisu samo ono što se desi na samom borilištu. Olimpijske igre su sve ostalo. Olimpijske igre su susreti ljudi. Nacija. Da se vratimo Novaka, mi u Riju ne zavozimo bicikl između Copacabane i Paneme i stanemo da kupimo vodu. Pitanje ljudi, odakle smo? Srbija. Prvi put posle dugo godina, osmes, ja, Novak Đoković. To je ono zašto, osim tih pobeda, to je ono zbog čega je i Novak Đoković važan za Srbiju i zbog čega su takvi događaje, da vi prosto se negde merite, vidite kako izgledaju ti gradovi, koliko su se napredovali, koliko je, sećamo se, ja nisam bio u Atini, ali sećamo se da su bile pritužbe, da tamo bio poprični, sve je bilo u zadnji čas, naravno, kako to već biva kod njih. Dok je, recimo, u Londonu sve zaista bilo savršeno. Naravno, kako to biva kod njih. Kako biva kod njih, da. U Riju je bilo tako i tako, ali prosto Rio je najlepše mesto na svetu za mene, tako da im sve neke sitne mane, oprostite, i nije bilo čak ni tog nekog opasnosti, kako se pričalo, favele, kriminal i to sve. Japan će biti prosto takva neka polu manifestacija i naravno gledat ćemo i bodrit ćemo naše sportiste na... A kad si slušao Novaka posle Wimbledona, kad je meni se činilo da je bio dosta skeptičan po pitanju olimpijade. Da li je tebi, da li si imao isti utisak? Jeste, da, svi smo i naročito to se naslonilo na neke druge, na odluke nekih drugih sportista da ne učestvuju i kasnije neprolazak košarkaša i sve ostalo, ali naravno da je za nas važno da svako, naročito neko, tako veliki, tako značajan, sad da ne govorimo da apsolutno sad polažemo sve nade u njega. Nažalost, u Riju se to nije desilo, ali Novak dovoljno da se pojavi, šta god da uradi, to će biti važno. To će biti dovoljna sreća za nas. Da ostanemo u koroni. Kako ti putuješ sada, da kažemo, koliko toliko normalno? Čovek si koji mnogo voli putovanja. Kako ti to sada izgleda? I kako misliš da će biti u sledeća dva meseca? Pa evo, prošle godine, mislim da smo možda baš bili u ovo vreme negde razgovarali,
se putovalo isto tako, mislim da se u Hrvatsku moglo ući sa PCR testom. Sad ne mora ni to, ne znam, u Crnoj Gori isto, ne mora, tada je trebao antigenski test, ali tek od septembra, recimo prošle godine smo tek od septembra putovali u Crnu Goru. Pa ja se nekako držim regiona i stvarno to pri regionu mislim na isključivo na Crnu Goru i na Hrvatsku i tu negde planiram da kružim u tom trouglu. Pa nekako mi se to čini, prvo nemaju nikakve restrikcije tog tipa. Recimo, išao sam poslovno u Pariz pre mjesec dana, baš je bilo otvaranje cijele tove izložbe i recimo bilo je baš puno komplikacija, ne priznaju kineske vakcine, priznaju samo Pfizer i AstraZeneca, da, pa je trebao posebna poslovna pozivno pismo i od Srpskog kulturnog centra. Ali to si sve znao napred. Da, da, to smo znali napred, ali ima puno baš restrikcije. Naravno, bilo je uživanje ući u Louvre i Osei bez gužvi, bez onih redova, ali mislim kada govorimo o letovanju, da to sad nije neko razgledanje muzeja ili neki poslovno putovanje, ja prosto nije, svako će odlučiti kako on misli, ali ja mislim da je to neko, naravno, plus Grčka, ljudi vole da odaju u Grčku i u Tursku, se podrazumeva, ali mislim da u odnosu na to šta se sad već dešava i šta se priča i vidimo polako, ponovo pooštravanje. Negde sam pročito dolazeći danas u novinama da su Grci kao uveli sada da samo vakcinisani mogu da uđu u zatvorene prostore i u restorane i to. Da Hrvati ograničavaju čak i tu potvrdu o vakcinaciji da može da bude maksimalno 7 meseci stara. Znači, ako ste se, ne znam, početkom januara vakcinisali, da to više vam neće važiti. Tako da prosto... To nisam čuo. Da, to sam isto jutro ili čuo. Negde pročito, 7 meseci je za Hrvatsku... Mislim da svi se uklapamo trenutno ti 7 meseci, jer je kod nas revakcinacije... Mislim da... Pa taman. Da se to odnosi od revakcinacije. Aha, dobro, da. Tako da ne verujem da je iko i revakcinisan još u januar, početkom januara, ako govorimo o ovom datumu sada. Tako da vidim da svi sad polako nešto kreću ponovo da zatežu i zaoštravaju. Ovi neki veliki festivali su se desili poput Exita i stvarno je odlično prošao. Ja iz Novog Sada dolazim i ponovo se osetila u Novom Sadu ta neka atmosfera kao u stara dobra vremena, kao 2018. i 2019. Nisam siguran, pročito, slušao sam te sad kad si rekla, na nekoj naslovnoj strani je bilo da kultura jedina trpi, ali tako, u danas ili negdje, da. Vidjet ćemo kako će se to odraziti na... To je povodom sajma knjiga. E, to sam čitao. Da, sajma knjiga je bio pomeren sa kraja oktobra, kada je inače na početak, na 11. septembar, pa su se onda izdavači pobunili, pa sad, koliko sam vidio, su sa Vesićem imali neki razgovor, pa su se dogovorili da ipak bude 26. oktobra u sav rizik da se u tom slučaju i ne desi. Sa jedne strane imamo to, kao što kažeš, pooštravanje, a sa druge imamo proteste koji se dešavaju u Atini, u Parizu, protiv vakcinacije, odnosno protiv obavezne vakcinacije zbog mera koje se uvode. Kod nas je isto počela tema. Šta sa onim ljudima koji neće da se vakcinišu? To je, sad će neko ponovo, kao i predsjednik koji je rekao da on naravno je za to da vakcinacija bude obavezna, ali ne može da krši ustav. To je vrlo, vrlo škakljivo pitanje. Mislim da je loše to što smo sačela liste vakcinisa iz zemalja praktično stigli na Evropsku. Nismo na začelju, tu smo gde pri sredini. Gledao sam baš pre 2-3 dana kada su te vesti počele. Mi smo uspeli da nabavimo sve vakcine koje su bile raspoložive. Imamo i dovoljne. Vakcinisali smo ceo region, ali nismo uspeli da ubedimo naše stanovništvo da sve ono što su im razni ljudi govorili u medijima, na društvenim mrežama, da to nije tako i da prosto vidimo da mladi ljudi, vi sad, čujem tu neke lutrije, se pominju, ne vredi, kasno. Kasno. Mislim, sve to je toliko dugo trajalo i nije se odnosilo samo na vakcinaciju. Sjetimo se mi, antivakserska priča je postojala pre korone i ona se odnosila na druge vakcine. Mislim da je to sad prosto nemoguće. Te ljude, ja sam razgovarao s nekim od tih ljudi, i mlađih i starijih, njih je nemoguće ubediti. Njih samo može velika opasnost. Znači, da se ponovo... Mi smo sad, onaj prvi talas vakcinacije, uspešni smo imali nakon prilično dramatičnih brojki u januaru, februaru, martu, decembru.
E sad se opet svi opustili, mladi ljudi kažu, ok, ako se ne vakcinišem i ako dobijem koronu, to će biti nešto blaže. Ovo što vidimo, jedan od naslova u današnjim novinama unutra je da je indijski virus pobedio vakcinu. Znači da to ide mnogo brže. I da sad očekuju još 2-3 nova soja koja će da se pojave. S tim u vezi vidim, baš jer bilo je mnogo i ksenofobnih reagovanja vezano za indijske turiste. Ovde vidio sam danas isto na nekoj naslovnoj strani da je pooštren režim, da prvi 7 dana moraju da provedu u kućnom karantinu. Znači ne mogu da idu po gradu i ne znam, po hotelima, da 2 PCR testa budu u prvih 7 dana, tako da očigledno sad i država, pošto država je stavila Indiju ponovo na listu rizičnih zemalja, mislim na Srbiju, tako da tu se sad će se stvari zaista dnevno opet pomerati. Mislim da i dalje mi ne znamo, ni najveći svetski stručnjaci, pa ni mi, gde to vodi i kako će opet izgledati sledeća jesen i šta ako su ove dve doze, pogotovo kaže, ja sam primio kinesku vakcinu, kažu da su dve doze premalo da bi pobedile te nove sojeve virusa. Sve to ćemo tek da vidimo. Ali šta kažeš ljudima, skepticima, ajde da ih tako nazovem, koji ti kažu pa evo ti si se vakcinisao ili vakcinisao se Pera, dobio je koronu, sada kažu da nas ne šteti od tog delta soja, sad kažu da nam treba treća doza. Šta je... Da li su i to razlozi zašto su ljudi skeptični prema vakcini? Pa da, ali statistika je neumoljiva. Vi vidite da su u bolnicama sad isključivo, bio je na naslovnoj strani neki dnevni novina fotorobot, kako izgleda današnji bolesnik koji leži u bolnicama, je to mlad čovek od 30 nešto godina koji se nije vakcinisao. Znači, statistika govori da umiru gotovo isključivo nevakcinisani i da su u bolnicama isključivo nevakcinisani. Kako u Srbiji, tako u Americi, tako i svuda. I da prosto, naravno, da je neko oboleo i ako vakcinisa, različiti su organizme, različiti su imuniteti. Ali sva statistika je na strani da se treba vakcinisati. I ja opet se vraćam na tu staru temu. Leteli smo zajedno pre nekoliko dana. Ja kada sam u avionu, evo baš taj dan kad sam bili u avionu, rekli su da svi iz zadnjeg dela aviona pređem u prednji da bi napravili balans. Još smo se tamo šalili. Ja ne postavljam pitanje. Tako je pilot rekao i nas 20 je prešlo napred. Znači ja nemam svoju teoriju o tome. Danas ljudi imaju svoju teoriju o svemu i sve znaju bolje i od lekara i od farmaceuta i od pilota. Mi smo prosto vaspitani i naučeni tako da poštujemo profesiju tuđu. Znači, ako je čovek ispred mene kamerman, snimatelj, on zna svoj posao, ne znam ga ja i neću ga ja učiti njegovom poslu. A danas prosto ljudi misle da o svemu znaju sve, iako su, ono, nisu završili ništa više od srednje škole ili nekog, ne znam, kog fakulteta koji nema nikakve veze s tim o čemu pričaju. Pa zaista je to na svakom koraku. Da, moram da se složim sa tobom, ali isto tako postoje i ljudi koji se ne razumeju sve ili se ne trude da se razumeju sve, ali su opet u nekim dilemama zbog ovih stvari koje sam ti ja navela. I negde, ja sam naravno vakcinisana i apsolutno mislim da je to jedino rešenje. Samo se pitamo da li je rešenje, da li ćemo izaći stvarno iz ovoga kad gledamo Izrael. Pa trenutno nema boljeg. Da, nema boljeg, tako je. Ajde, sve radimo, da se predstavimo na drugu planetu ili da se izolujemo, da hodamo u skafanderima, da bismo živjeli normalan život, išli po festivalima, putovali, išli u restorane, obilazili svoje roditelje, družili se. Vakcinacija, naravno, nema nikakve sigurnosti. U životu nema sigurnosti ni od čega. Pa ni ovde sad 100% da ti neko kaže, e, sigurno nećeš, ili to što kaže, neko meni objasni šta je u vakcini, mislim... Znaš, ništa živo, ne znamo, ne znamo šta je. Pa nismo nikada pitali šta je onim prethodnim vakcina. Ni u aspirinu, ni u, ne znamo ni šta je u gotovim jelima koje ljudi kupuju. Jeste. I to si u pravu. Jedna od stvari koja je takođe na naslovnim stranama je slučaj u Dečanima. Da. Ja moram da ti priznam da sam iznenađena da su izašle naslovne strane, da smo mi potencijalno uzrok trovanja ljudi u Dečanima. Pazi, kogod pamti šta se sve dešavalo protekli 30 godina, znači od 90. do danas,
neće ovo shvatiti olako. I ja razumem zašto je to na naslovnim stranama, jer puno je bilo i u ratovima u Hrvatskoj, Bosni, na Kosovo i između ratova. Puno je bilo tih nekih stvari i puno se posle ispostavilo, ne znam, oni ubijeni u kafiću Panda, da je ne znam ko namestio, da li jedna strana namestila, da li druga strana namestila, šta je cilj, da li je cilj da se zaista ponovo izazove incidenti, ponovi 2004. i slični. U leto često ljudi koriste, slušao sam neki dan baš, je neko govorio kako opada politički tenzija ko ljudi leti i ljudi razmišljaju o putovanjima, odmorima. E pa baš se ti momenti često u glavama neki koji takve stvari smišljaju koriste, ok, sad je pala pažnja, da kažem, da iskoristimo za takve neke stvari. Zaista mislim da tu moraju svi biti hladne glave i naravno i vlasti u Beogradu i međunarodna zajednica, pa naravno da sam bio u šoku da se takve teme posle svega ponovo javljaju. I sad to je neko trovanje, ako sam shvatio, dosta masovno bilo. Pa, na primjer, 1500 ljudi, a dvoje je, na primjer, umrlo. Pa, setimo se kako je počelo 2004. Jel' tako? Optuženi su oni da su ubili one dečake koji su se udavili. Jel' tako bilo onaj incident koji je izazvao u martu 2004. Znači, uvek tako nešto bude. I videli smo kako se vesti neproverene šire i na društvenim mrežama. I u ovom studiju smo sa Jovanom pričali nakon ovog mog slučaja sa pozorišnom predstavom koje su gotovo svi naši dnevni portali mislili da se zaista desilo, da je stjuardesa doživala nervni slom. Znači, oko svih stvari su ljudi ne proveravaju, idu na wishful thinking, ono što misle. Ako misle da su Srbi bad guys, oni će optužiti Srbe. Ako misle da su Albanci, i to je jako opasno. Meni je šokantno bilo da uopšte neko pomisli da bi sada neka dva čoveka došla sa novostim tablicama, da truju vodu. Iskreno, ja sam šokirana. Pritom, ja mislim da sada pokazuju neka ta preliminarna istraživanja da je bakterija. Ba, naravno. Naravno, i da je kanalizacija i vodovod se mešaju, kao što je obično slučaj u ovakvim situacijama. Tako je, ali svi znamo, da sad ne pravim neke velike istorijske paralele, ali od paljenja Rajstaga i sličnih stvari, uvek znamo ko je taj na koga prvi dignemo ruku i bacimo kamen i ko je taj koga ljudi vole da optuže na ovim teritorijama jedne, a drugim teritorijama druge. Da, kako se boriti protiv toga? Pa boriti se tu, naravno, mediji se ponašaju na svoj način, društvene mreže na svoj. Najvažnije je da vlasti, bez obzira koliko bili loši ili neuspostavljeni odnosi između Beograda i Prištine i tu pregovori s Briselom, oko ovih stvari mislim da ipak mora postojati kontakt. Ipak mora postojati kontakt na nivou nekih ljudi, policija, svega toga i uključiti međunarodnu zajednicu koja je tamo naravno involvirana u mnogi stvari da se predupredi, jer nedostatak i u životu i u poslu i u politici, nedostatak komunikacije uvek otvori prostor za potencijalno opasne scenarije. Da, moram da prokomentarišem za tobom. Spomenuo si društvene mreže i kako smo svi brzi da prokomentarišemo nešto i da nekako tu cijelu neku situaciju preokrenemo. Recimo, mene je iznenadio slučaj naše ambasadorke u Engleskoj, kako je napadnuta na društvenim mrežama, po meni, bez ikakvog razloga. Ja sam ponovo pogledao taj snimak. Ja sam tri puta pogledala snimak. Ja, mislim, Aleksandru poznajem. I ja isto. Možda ću biti pristrasan kada govorim, pošto poznajemo i koliko je žena srdačna. Ali meni je stvarno skandal kako može takva jedna stvar da se prvo žena apsolutno nije bila nekulturna. Nije rekla, znaš li ti ko sam ja, nego se potpuno pristojno predstavila. Nije upala u reč. I kako se od toga napravi to što se napravilo? I to nije bilo samo na društvenim mrežama, to se prelilo i u medije. To se prelilo i u medije. Prosto kao da su ljudi jedva čekali da neko
za koga oni procene da nije dovoljno zaštićen, ne bi se zaleteli na svakoga. I ne bi svaka novina objavljala to svakom našem ambasadoru ili političaru, nego je neko procenio da Aleksandra možda nije dovoljno zaštićena i ajde da malo se bavimo danas njom, da ubijemo jedan letnji dan šejmovanjem Aleksandre. I to je stvarno jedan od primera. I sad verujem da većina ljudi nije, imamo ono, radili smo sa USAID-om Propulsionom to neko istraživanje medijskoj pismenosti, 70% ljudi ne klikne na vest. Znači, pročita naslov i lead, eventualno fotku i na osnovu toga zauzima svoj stav. Kraj. Znači, on nije otišao, on nije pregledao taj snimak kao ti tri put, ni ti jednom, da kaže, šta je, mislim da se zapita. Ja sam imala slučaj u mojoj porodici gde mi je član moje porodice rekao, si ti videla onu ambasadu? Da, da, da. Ja kažem, šta? A onda vidim da se osoba povlači zato što nije kliknula, verovatno, ali je dovoljno bilo da je pročitala 3-4 naslova gde je shvatila da je ona osramotila nas. I tu imamo onda, s jedne strane imamo taj deo da ljudi čitaju samo one medije koje će ih utvrditi u njihovom uverenju. Znači, više ljudi ne rade kao ti ja. Čitati i gledati. Ajde da mi sad pogledamo sve pa da zauzmemo svoj stav. Pa možda problematizujemo neko svoje ranije mišljenje pa ga promenimo. Ja nikad nemam problem. Evo, ovde sam baš pričao, ja sam prvo mislio da je loše što postoji izbor vakcina, ispostavilo se da je dobro i tako dalje. Ja nemam problem da kažem, mislio sam krivo. Da si promenio mišljenje. Promenio sam mišljenje, prosto, to je okej. Ne, ljudi danas kupuju samo one novine, čitaju portale koje će ih uveriti. Odnosno složiti se sami sa sobom. O vlasti, opoziciji, da je neko najbolji na svetu nešto radio ako on pripada vlasti ili ako pripada opoziciji, oni će ga ocrniti bez obzira u kom su taboru. A još ovde moram reći da sigurno ima uticaj i to što je žena. Znači, dodatno, znaš, to nisam siguran, da bi tako uradili i video sam sve te neke mizogine komentare. Pa i komentare da je bila u majici na bratele, što isto nije tačno. Apsolutno. Po protokolu zna se dokle mogu da idu. Sad su svi stručnjaci, svi su bili na Royal Ascotu i svi znaju ono kako se nosi šešir i fascinacija. Mislim, ali to je možda sad trivialno i verovatno se Aleksandra nije... Jeste trivialno, ali isto tako govori i o široj slici da suštinski ti od jedne banalne stvari može neko da ti nanese ogromnu štetu. To je tačno. S druge strane, apelujem, imali smo ovih dana i jedan kolega imao neprijatno iskustvo, isto da ljudi budu jako oprezni šta pišu na društvenim mrežama. Naravno ljudi koji su javne ličnosti ili polujavne ličnosti ili nešto. Jer džabe posle oni obrišu ili to koriguju. Print screen kad se uradi, gotovo je. Znači, print screen kad se uradi, ode da si ti to mislio, stavio, rekao. I čak i ako mi znamo da ti ljudi nisu rasisti ili da nisu ovakvi i onakvi, stekne se neki potpuno drugi utisak u javnosti. Velike su vrućine, znam da je teško, znam da je teško koncentrisati se, ali prosto mislim da je jako važno i da je za ljude dobro da vode računa. Evo, ja na svim i na Twitteru i na Facebooku i na LinkedInu i na Instagramu sam prisutan i svašta postujem i putovanja i biciklom po Vojvodini i sad sam bio u Crnoj Gori, pisao sam baš za vreme teksto Svetom Stefanu. To je interesantno, možda prokomentarišemo. U Budvi se sad desio sukob predsednika opštine i predsednika Skupštine oko Svetog Stefana, jer predsednik opštine je gradonačelnik. A šta je u stvari pričati? Pa gradonačelnik misli da to treba vratiti Karađorđevićima. Ne mislim na Sveti Stefan, nego na Miloč na Kraljevu i Kraljičnu plažu, koji jesu zaista objekte gradili Karađorđevići između dva rata. Kod Svetog Stefana, evo, napisam taj tekst opširniji u vremenu, u svakom slučaju oni su se, znači, Adriatic Properties i Yaman Resort, koji imaju taj ugovor na 42 godine sa Crnom Gorom, ne, oni su zajedno, ali su nezadovoljni odnosom nove vlasti i opštinske i republičke, koja je dozvolila građanima nekim tamo da protestuju ispred gradilišta tog hotela u Miločarskom parku, hotela Kraljična plaža, koji je zaista betonski ogroman. To je onaj stari hotel. Da, ali sad se pravi gigantski hotel koji izranja iz te šume kada otplivate malo od plaže na pržnu. Zaista to deluje prilično onako nesrazmerno čitavom tom. Kogod je na Crnogorskoj obali puno toga sagrađeno, ovo baš deluje kao leteći tanjir koji se spustio. I oni su rekli, ok, ako je tako, mi zaključujemo naše objekte, izlazimo s plaža
I odjednom ja sam napisao da je sve izgledalo kao na Kubi 1. januara 59. kad je Batista pobegao za Haiti, da je narod nahrupio na plaže sa svojim suncobranima, sa svojim paradajzom i čak i tepisima. Videli smo i da te plaže na kojima su letovali Leonardo DiCaprio, ne znam, Klaudija Šifer su sad odjednom postale kao neke... Pa evo je Novak Đoković i juče stigao. Da, ali samo su za njega otključali sam svet sistema da bi otišao u crkvu. Kog sam pročito, to sam baš napisao u tekstu. Ali čekaj, hotel sada ne radi. Ne, ne radi hotel. Ostrvo je potključio, ja sam baš otišao do samog ulaza, ono je pod Katancem. I ne može da se uđe, pustili su Novaka zbog godišnjice braka. Ako sam shvatio, 2014. smo mi u Hello imali tu veliku ekskluzivu, baš kada smo imali njegovu svadbu sa Svetog Stefana. Sada na ostrvo ne može da uđe niko, njega su vanredno pustili, na plažama su ljudi. Mislim da je, evo, i videli smo sad ovo oko crkve i Krivokapića, baš u Crnoj Gori stiče neki utisak da evo godinu dana u avgustu će biti od izbora, onako poprilično je haos. Poprilično je haos i na relaciji sa Srbijom, i na relaciji sa Pravoslavnom crkvom, i na relaciji turizma. Koliko god zaista ta Milova vlast trajala jako dugo i 30 godina i bila neka vrsta meke autokratije, zaista kad ste 30 godina ne može to biti ništa drugo, ipak se nekako, kako ljudi vole da kažu, činilo da postoji neki odnos i sa tim stranim investitorima i sa ovim svojim, naravno, zadnje godine je Milo ušao taj problem sa crkvom. Pa znamo, ali da nismo malo preoštri prema... Rećete, prema novoj vlasti. Prema novoj vlasti. Pa ja ne znam ko su nove vlasti. Pa dobro, ajde prvo da stavimo činjenice. Imali smo Mila 30 godina na vlasti, on je i dalje predsednik. Došla je nova... Mi pričamo kao da nije, ali jeste. I dalje je predsednik. Imamo novu vladu koja je koalicija, jedna koja ne možemo da kažemo da je baš funkcioniše perfektno, klimava. Institucije su 30 godina pod jednim rukovodstvom. Mislim, da li smo... Isto više kritični i rano. Jesmo, naravno. Milo je počeo, ja to stalno govorim, Honecker je još bio na čelu DDR-a, a Reagan je bio predsednik Amerike. Sad, verovatno većina slušalaca ni ne zna ko su ti ljudi. Ali, znači, to je 30 godina. Mislim da je ovdje bilo nerealnih očekivanja i od strane Srbije. O tome se često govorili. Mislili su da sad sve će tamo promeniti i Srbija će jednom dobiti izlaz na more. O tome su pričali. Pravoslavna crkva je isto imala neka očigledno nerealna očekivanja, jer ta koalicija baš tu nije najsložnija oko toga kakav se tu zakon treba doneti i kako treba da se odnosi. Crna Gora je mala. Turizam je vrlo značajan. Mislim da je turizam u Crnoj Gori pogrešit će oko 25% BDP-a. Kada vi u Budvi, s jedne strane, zatvorite sve one diskoteke, šta god, ja na takva mesta nisam odlazio, ali je 10.000 mladih dolazilo u taj neki Trokadero i te neke diskoteke tamo na rivi. Znači, ne dolaze u Budvu ljudi koji idu u Opatiju. Tako je, nego dolaze mladi koji idu u Trokadero. Dolaze mladi da se zabave. Nemojte vi sad da mi pravite tu Opatiju i San Remo. S druge strane, znači, dokinuli ste taj masovni turizam, a s druge strane ste dokinuli najelitniji turizam koji ste imali na celom Jadranu, to je Sveti Stefan i Miločar, sa tim odnosom. Ja ne kažem da oni nisu u pravu. Ja mislim da ne treba se grade ti betonski mastodonti. Ali prosto, verovatno ste u pravu da smo mi prekritični, ali oni su se prosto takvi, ta koalicija koja je zaista raznolika i po pitanju odnosa prema NATO, i videli smo i Srebrenici i Srbiji, da se prosto našla u nekom... da se našao prosto u nekom nebranom grožnju, naravno tu sad DPS. Pa jeste, i to su neiskusni političari, da se razumemo. Jeste, ali videli smo, Crna Gora je u velikom dužničkom problemu. Korona je imala nenormalne posledice na ekonomiju. Crna Gora jeste u NATO, ali ima dobar deo svoje populacije koja je protiv toga što je u NATO. On nalazi se tu između Albanije, Srbije, Hrvatske. Nije im lako, stvarno nije lako i možda ne treba biti previše kritičan, ali mislim da moraju, mislim, znamo, da ne ulazimo sad o stereotipe, ali moraju biti brži u tim nekim rešavanjima, jer ovo je sezona kad svi turistički radnici u cijeloj Evropi i svetu koriste malo da nešto povrate, svi imate zatvorene hotele. U stvari imaju sve, ali nemaju vreme. Tako je, tako je. Vreme curi. Ovo je zadovoljstvo, Roberte, uvek sa tobom da pričamo. Mogli bi još pola sata, ali moramo dalje. Hvala ti mnogo.